Kako napraviti hrskavo belo meso bez prženja u dubokom ulju? Belo meso isecite na željeni način. Količinu mesa sami određujete. Možete iseći ćureće ili pileće belo meso, po izboru. Začinite meso biberom, senfom, začinom, po ukusu. Dobro sve promešati da bi se sjedinili svi začini i meso. Da bi lakše mešali i da bi dobili lepši ukus, možete dodati 2 kašike maslinovog ulja, po želji. Nije neophodno. Možete izmrviti ručno koronfleks ili ga možete samleti. Ja sam samlela koronfleks. Sipati malo ulja u posudu, dodavati ulje dok ne istrošite svo meso. U drugu posudu sipati samleveni koronfleks ili mrvljeni koronfleks. Prvo meso uvaljati u ulje, pa onda u mleveni ili mrvljeni koronfleks. Staviti papir za pečenje i ređati meso. Zagrejati rernu na 200 stepeni i peći oko 30 minuta.